Nešto tu neštima. Anabela Atijas i Luna Đagani sinoć su se žestoko posvađale u toku emisije koju je vodio Milan Milošević. U pitanju emisija, pitanja gledalaca. Ja sam sa svima vama završila, rekla je Luna Anabeli. Zar nisi rekla da si luda na mene, pitala je Anabela. Bogu hvala što ste vi došli da se vidi zašto ja nisam normalna, rekla je Luna. To ti je opravdanje, upitala je Anabela Lunu. Čekaj, kreštalice, kokoško, na koga sam ja nenormalna? Što me tuka u glavu, reagovala je Anabela. Nema me, ja odlazim, ćao, poručila je Luna mami i podsjetila je na to da i Anabela i Mirko Gavrić zajedno nju kanale i prave od nje monstruma. Ovako su se njih dve vređali i svađali u toku emisije, a nekoliko minuta kasnije njih dve su završile u spavajućoj sobi gdje su pričale smireno, kao da se pre toga nije desila ozbiljna svađa zbog koje Anabela čak i napustila emisiju. Ove dve su opasne prevarantkinje, komentari su na društvenim mrežama na račun Anabele Atijas i Lune Đagani, koje se za stolom svađaju, a van stola normalno pričaju.